dajem. Kaš, ideš pred loptu. Ideš ovamo pred loptu, ovdje loptu. Na pola metra, visoko, skačeš gore, obe ruke dok ne ubaneš. Skačeš do sve. I ostaješ na tom koji je ubacio loptu. Je u redu. Vas dvojica svako. Vas četvorica svako po čoveku, oni će od ozdo. Verovatno iz četvorke one po igre. Sve preuzmete, brani. Znači, ako primi, korektna odbrana sekundu, trojka nema, pravim se plan. Ne mogu da pravimo plan. Preuzimamo moci. Šta nema faul? Ako on odbija, brani, ja dole ne pravim nekad akoš. Dvojku pušta. Preuzim. Ajde, preuzim, ajde!